Nominovani su počeli sa nominacijom te su Bojanu Pavlović izabrali kao osobu koju žele da vide leđa. Previše ljudi ima koje bih nominovao, ovog puta bih mogao da izdvojim Danku koja samo zuji kroz reality, samo jede i spava. Meni posebno ne iritira, ali zuji kroz program ničim izazvanim, rekao je Ša. Prošli put sam nominovao Bojanu, teško mi je da je gledam, jer i tada ne traži neke argumente i bilo bih srećan da joj vidim leđa, rekao je Aleksa. Što se mene tiče, nominovala bih pola kuće, ali ovoga puta bih nominovala Danku, koja ništa ne radi, rekle Aneli. Ja neću odustati od ove male, ova mala mi je najkvarnije koje sam upoznao, nominovaću Anđelu, teška je za gledanje, rekao je Janjuš.